nikad duže kampanje ni lakšeg izbora. Ljudi, treba vrlo jednostavno da odlučite. Imate jednu konkretnu politiku koja nudi realistična rešenja i ostvarljive ciljeve. Imate jednu politiku sa kojom znate na čemu ste. Mi smo vrlo jasno rekli šta je naš plan, koji su naši ljudi. I ne imamo mi pet ljudi. Jadni bi i mi bili da imamo samo pet ili šest ljudi. Imamo mnogo ljudi na ovoj listi koji mogu da obavljaju najvažnije državne funkcije u ovoj zemlji. Nema jednostavnih rešenja za komplikovane probleme u kojima se nalazimo. I po tome se razlikujemo svi drugi. Jer gledamo teškoćama u oči. Govorimo narodu vrlo otvoreno i iskreno o tome. Ali takođe imamo i ljude koji te teškoće mogu da prevaziđu.